Nimalo lep prizor na igralištu u centru grada. Polomljen tobogan, oštećena klackalica, igračka koja nije u funkciji. Da li su to uradila velika deca i kome su smetali rekviziti? Da li i na koji način možemo da deci ulepšamo dane na igralištima koja su bezbedna? Odgovor smo tražili u Odeljenju za urbanizam. Bez obzira na izvođača radova ili dobavljača igračaka, lokalna samouprava je u obavezi da održava dečija igrališta, kaže načelnik Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne delatnosti Gradske uprave Pirot Bojan Pešić. Na spisku je i ovo igralište o kojem vi govorite, koje ste snimili, tako da ja se nadam da vrlo brzo nakon sprovođenja javne nabavke i odabir izvođača radova ćemo da popravimo ono što je polomljeno. Normalno to su igračke koje se koriste neko vreme, tu su i deca, vremenski uslovi čine svoje, ali mi smo tu da predupredimo da ne dođe do nekog povređivanja, a opet apelujem na roditelje da u narednim danima obrate pažnju, a mi ćemo svakako naš deo posla uraditi na popravci tih igrališta. Pešić očekuje da će naredne nedelje biti raspisana javna nabavka za posao održavanja dečijih igrališta u Pirotu za ovu godinu. I do sada je lokalna samouprava održavala igrališta. Taj posao radili su direkcija i sportski centar Pirot. Igrališta se održavaju, ali opet imamo ih dosta, imamo i igrališta i mobilijare, tako da desi se nekad da to bude neko duže vreme kad se to ne popravi, ali opet ja kažem da šta god da bude, tu ste i vi, tu smo i mi da odreagujemo i slobodno ako neko od sugrađana primeti da nešto nije u redu, da je polomljeno, da alarmira, da preduzmemo mere na popravci i na obezbeđivanju tih mobilijara, odnosno igračaka. Pešić očekuje da će tokom letnjih meseci dečija igrališta u gradu biti u funkciji i pre svega bezbedna za mališane.